Đilas želi da dođe na vlast bez izbora, opozicija čeka signal iz stranih ambasada, ne prezaju ni od čega. Ministar unutrašnjih poslova i lider pokreta socijalista Aleksandar Vulin ocenio je danas da opozicija u Srbiji ima jasnu nameru, pored toga što, kako kaže, želi vlast bez izbora, a to je da predsjedniku Aleksandru Vučiću zabrani bavljenje politikom. Oni hoće vlast bez izbora. Nema tih izbornih uslova koji će njih naterati da izađu na izbore. Oni će na izbore da izađu kada im se naredi iz nekih od ambasada, gde odlaze. I oni hoće još jednu veoma važnu stvar. Hoće da se Aleksandru Vučiću zabrani bavljenje politikom, rekao je Vulin u parlamentu. Kako je dodao, oni ne samo što traže da on ne sme da bude kandidat za predsjednika, da ne sme da bude politički faktor, nego traže da ni njegovo ime ne sme da bude na listi. Kako vi možete da zabranite punoletnom slobodnom građaninu Srbije da svojim imenom raspolaže kako on hoće? Dakle, te dve stvari hoće da izađu na vlast bez izbora i hoće da se Aleksandru Vučiću zabrani bavljenje politikom, podvukao je Vulin. Upitao je kada je taj deo opozicije rekao svoj stav o Kosovu, da li je nezavisno ili deo Srbije, da li treba pregovarati u Briselu ili ne treba, da li treba priznati institucije u Prištini ili ne treba. Upitao je i da li je neko od njih rekao da će izgraditi puteve, dodajući da se to nije desilo. Kad ste ih čuli, da li su za vojnu neutralnost ili članstvo u NATO paktu, hajde da se izjasne, rekao je on. Svaki dan čujete neku od uvreda na račun Aleksandra Vučića, njegove porodice, ali kad ste čuli odgovore na ova pitanja koja ja postavljam, upitao je Vulin. Podsjetio je da je taj deo opozicije upao u RTS, te upitao saborce kada su oni to uradili, dok su bili opozicija, ne smo u RTS, nego u bilo koju medijsku kuću. Neki od vas su i govorili na onim velikim mitinzima koje smo imali pre izbora 2012. godine. Tu je bilo oko 100.000 ljudi, kad smo ih odveli na RTS, kad smo upali u RTS, kad smo polomili jedno staklo, a bilo je više ljudi nego što su oni ikada sabrali na jednom mestu, rekao je Vulin. Zaključio je da opozicija oko Đilasa hoće na vlast bez izbora i da se Vučiću zabrani bavljenje politikom. I to su svi izborni uslovi koji njih zanimaju, a na izbore će izaći kako im se naredi, ne kako oni hoće, poručio je ministar i predsjednik pokreta socijalista Aleksandar Vulin govoreći u Skupštini Srbije pred narodnim poslanicima. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.